I mi iziđemo napolje, napolje u kapiji Žika pijan. Drži se, kaže, spagam školu, nisi ti ni volao. Lud sam bio kad sam dolazio, a mi aplauzi, svemo se. Minut do minut i po. I onda pokunjeni glava, skrušeno, krećemo kući lagano u koloniji 1-1. Skrušeno, jer mi smo bili tužni što se završavala škola. Tužni što sutra nema nastave. Što nema pačije škole za pačiće male. Svi fačići došli. Na skafiji stoje. Stari fatak meto, naošene svoje. Učilo ga, učilo. Al srede do petka. Al se nije famako dalje od fošetka. Ja i dan danas znam pesmicu tu koju sam naučio u školi.